Da, to je bila stvar i možda i stvar dokazivanja privrženosti, ali i prestiža ko će da da veću čitulju i ostalo. Jeste, ti imaš, ja mislim, na dve stranice su dali Kneletu malo. Na dve stranice su mu neki dali, mislim, to je on, ja mislim da on najviše i dobio tih čitulja. Koliko se ja sećam, ja nisam sve gledao, naravno, čisto zanimalo ko je sve stradao, jer ono, ne možeš ti ni sve njih da znaš. Normalno ćeš da znaš Kneleta i šta ja znam tamo neke bitnije. Ali jednostavno tu ljudi koji su bili poznati u ovom kraju, pa u onom kraju, pa u ovom kraju, pa u onom kraju, te sa Čekuše su bile jako, jako, da ne kažem, popularne. I da se posto ga ne zna ko je to uradio i zdravo pojavu magarca i doviđenja. A kaži mi, evo kad to pominjemo, dakle, taj period i te ljude, pomenuo si Džambu, je li moguće tako da je čovek stradao, a da niko ni do dan danas ne zna zvanično kako je on stradao? Pa znam ja zvanično kako je stradao. Otišao je u kockarnicu u Beograđanci. Evo, pre toga je uspeo da se, ko zna koji put, eksponira time što je pucao na Arkanove slike po Beogradu. U tada je Arkan imao najveću moć od kada je Arkan kao institucija nastao. Znači, Arkan je bio institucija za sebe i pre izbijanja rata. A postaje kada mu u formaciju oružanu, kojoj je on komandant i neprikosnoveni gospodar, gde su sve neki ljudi koji su mnogo ozbiljni. Kada ga vide, oni samo stanu mirno i to ne sme dugme na uniformi da im bude otkopčano ili nešto, jer će ima dobiju takvu šamarčinu da će slinu oko glave da im okrene. Znači, takavom Arkanu se suprotstavlja Džamba, ne znam iz kojih razloga, pucajući u njegove plakate i ovo i ono, i onda još plus odlazi u njegovu kockarnicu. I nije poginuo nakon, nego su ga uvatili njih petoro, šestoro, uvukli ga, prvo ne znam da li su ga tamo olupali, ali u liftu su ga tako olupali, razbili su ga živog, jer krupije, žena koja je radila tada, u to vreme, te večeri, kada se to desilo, mi je rekla, Džamba je uvučen u lift i posle toga kada je ona ušla u taj lift ili probala da uđe, u liftu je bilo krvi do članaka, kaže ja, pošto sam imao priliku da je upoznam, ja, ni ja do tad nisam znao kako je Džamba baš stradao, rekao, slušaj, pa lift kao lift mora da ima, ako sve i da je zatvoren, ne može da bude hermetički zatvoren, pa će sad da ostane do članaka krvi, nego mora da ona strana gde se vrata otvaraju da tu prođe, da curi. da. Ne, kaže, verujem, do članaka je bilo, kaže, mrtva ozbiljna žena i to nije neka tako balavica. Jer ja kada sam nju upoznala, ima je ona i finih godina, to je bilo 2008. na Krfu. Sam nju upoznao, ona je bila devojka jednog mog frontmena Petrosa koji je imao sve tako neke devojke odavde, odande. I eto, dođe mi Beograđanka, ispriča mi to, a do tada nisam ni ja znao, ali ona je živi sve dok je ispričala.